Ministarka zdravlja, osiromašeni uranijum uzrok mentalnih problema kod dece, ozbiljne optužbe Moskve. Amerika i Britanija diktirale napadačima. Vojna policija po parkovima i tržnim centrima. Vlast i dalje neće da popravi izborne uslove. U opštini Rekovac zaposleni 3 meseca bez plate. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih ovoga jutra komentarišemo i prelistavamo u društvu Slađane Price iz Foruma za međunarodne odnose. I ono što je važno u današnjem danu, prvom ambasadorkom Srbije u Savetu Evrope. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kažem, važno je u današnjem danu zato što će Savet Evrope da razmatra prijem Kosova u članstvo. Kakva su vaše očekivanja? S obzirom da sam prvi ambasador SCG, a potom i Srbije, ja sam prošla čitavu proceduru prijema Srbije u Savet Evrope, tadašnje SCG, a nakon toga i naše zemlje kao sukcesora, dok je Crna Gora morala da prolazi iz početka mnogi niz procedura. Prvo, danas nije dan D, danas zaseda politički komitet, to je telo Parlamentarne skupštine Saveta Evrope koji je ključan za ovakva pitanja, ali je prethodilo i mišljenje pravnog komiteta, a takođe i drugih komiteta. Zašto bi isključili komitet za kulturna pitanja kada znamo da se posebno na teritoriji Kosova nalazi naša kulturna, istorijska baština, naši manastiri i tako dalje. Mnogi su, oprostite, kada govorimo o kulturnoj baštini, mnogi su upravo onaj potez uknjiženja u katastar dela teritorija, odnosno dela zemljišta manastira Dečani, prokomentarisali kao uslov koji će dovesti Kosova do članstva u Savet Evrope. To jeste jedan od uslova i sa naše strane gledano on je ključni, bitni uslov, odnosi se na prava imovinska i verska Srpske pravoslavne crkve, ali to nisu samo Visoki Dečani. Sporovi postoji oko mnogih drugih manastira, naročito u pogromu 2004. oštećenih i tako dalje. Pre godinu dana sam posetila u privatnom svojstvu enklave i te sve manastire na Kosovu, sa druge strane Ibra, i to je jedan od najtežih perioda u mom životu. Godinama sam bila šef jugoslovenske, to je srpske delegacije pred UNESCO-om, gde smo štitili i branili odluku o upisu ovih manastira kao celine na svetsku listu kulturne baštine. Hoću da kažem da je taj za sada samo deklarativno od strane kosovskih, prištinskih vlasti prihvaćen zahtev. Međutim, druga dva koja su izvučena iz tog izveštaja koji se danas očekuje i bit će razmatran na političkom komitetu i to na vanrednoj sednici, nije jedini. Radi se o obavezi formiranja zajednice srpskih opština i radi se takođe o još jednom jakom uslovu za eventualni prijem, a to je eksproprijacija, zakon o eksproprijaciji zemljišta u srpskim opštinama sa većinom. Da, ali hajde da se orijentišemo na ovo što će danas da bude. Kažete, danas neće biti dana D, već će danas samo zasedati politički komitet. Koju težinu ima odluka političkog komiteta, odnosno ukoliko oni budu saglasni i daju zeleno svetlo, šta se onda dešava? Pre svega to ima veliku težinu i to je u procesu koji ne traje od juče, ne traje ni od 2022. kada je Kosovo podnelo kandidaturu, nego mnogo ranije, naravno uz Kosovo. Albanija je takođe svojim obraćanjem Savetu Evrope zahtevala prihvatanje izjave Kosova o spremnosti da postane članica. Politički komitet će danas razmatrati izveštaj Dore Bakojanu, koji je izvestilac za pitanje prijema Kosova u Savet Evrope. Jedna digresija, Dora Bakojanu je iskusna političarka, žena iz države koja nije priznala Kosovo, poslanik u grčkom sastavu njihove stalne delegacije, neko ko jako dobro poznaje istorijat problema, ali i neko, s obzirom da dolazi iz Grčke, ko u zaštiti svih tih spomenika vidi i deo vizantijske kulture. Znači, današnji politički komitet će raspravljati tu njenu verziju izveštaja o uslovima za prijem
takozvane samoproglašene, jednostrano proglašene Republike Kosovo. Mogući su i amandmani, moguće je da je izveštaj, a smatram lično jer je cenim, relativno i objektivan i nepristrasan i da je pored ova tri ključna koje uporno spominjemo naveo i sve druge obaveze koje bi Kosovo eventualno, a nažalost i izvesno, moralo da ispuni u takozvanom post-monitoring periodu. Nema zemlje, pa ni Srbija nije primljena bez post-monitoringa i sve te zemlje i dalje, i Srbija je 10-20 godina od našeg prijema 2003. u stalnom monitoringu. Šta to znači? Oni vas prime, ali vas posle prate i onda je pitanje da li u stvari kako se vladate i da li ćete ostati tu. Taj izveštaj, to mišljenje sadrži čitav niz obaveza koje je Kosovo dužno da zvanično od strane najviših organa prihvati, poštuje i implementira i to pod nadzorom Saveta Evrope, svih njegovih tela. Ključna tela su naravno Komitet ministara Saveta Evrope i Parlamentarna skupština. 17. aprila, pošto je ovo vanredna sednica, 17. aprila je zakazana sednica istog tog komiteta neposredno uoči održavanja redovnog zasedanja Parlamentarne skupštine krajem aprila, da bi potom to mišljenje sa eventualnim izmenama, dopunama uz amandmane otišlo na Komitet ministara Saveta Evrope. Komitet ministara Saveta Evrope je telo koje zaseda jednom nedeljom na nivou šefova stalnih misija pri Savetu Evrope, ali oni odlučuju da li će ga proslediti na sednicu Komiteta ministara u nivou ministara spoljnih poslova. Za sada su to sve još uvek nepoznanice. Ono što mi je bitno da kažem, da ovo pitanje nije od juče i da sam ja, kao neko ko je 6,5 godina bio prvi ambasador u Savetu Evrope i bdila nad ispunjenjem naših obaveza, mi smo primljeni za 3,5 godine jer smo ispunili sve uslove, preduslove i prihvatili čitav niz obaveza u mišljenju 239 iz septembra 2002. Da li je Kosovo, osim deklarativno, spremno, da li, ne verujem, imajući u vidu koja i kakva je vlast trenutno, kakve su institucije trenutno, a ne verujem da postoji ni iskrena namera i želja da se sve te obaveze ispune. A koje, na primjer, obaveze, osim ovoga što govorimo o kulturnoj baštini? Prihvatanje Evropske konvencije o ljudskim pravima i pravo državljana sa ukupne teritorije Kosova. Mnogi će reći simptomatično baš u ovom trenutku kada je urušena prava Srba zbog ukidanja dinara. Pa moram da se pitam, znate, ja sam insistirala i to je bila tada državna politika. Kada je Srbija primljena u članstvo, kada smo pristupali, znači potpisivali i ratifikovali određene ključne konvencije kao što je ova za zaštitu ljudskih prava, Evropska konvencija za zaštitu manjina, manjinskih jezika, zatim CPT, to je telo na osnovu konvencije o sprečavanju torture, drugih nehumanih ponižavajućih postupaka, odnosi se na lica koje su na izdržavanju. Ali Savet Evrope je penetrirao u sve, apsolutno sve pore našeg društva, naših reformi, naših institucija. Nema ministarstva, nema instituciju u Srbiji koja nije vezana ili odredbama, standardima, pod jedan, vrednostima i standardima, pa i normama koje smo prihvatili. Onog momenta kada smo mi ratifikovali te sve konvencije, mi smo insistirali i pre i nakon proglašenja samostalnosti da se sve to primenjuje i na teritoriju Kosova, smatrajući da time branimo teritorijalni integritet i suverenitet. Znate, ne mogu a da ne kažem, i to albansko stanovništvo koje živi na Kosovu ima pravo na zaštitu svojih ljudskih prava, političkih sloboda. A dodatno uz to, srpska manjina koja je u teškoj situaciji i druge manjine, da spomenem Rome, Aškalije, Gorance i tako dalje, oni su jedini koji su obespravljeni
u Evropi, u organizaciji od 46 zemalja i preko 800 miliona stanovnika. Dobro, hajde da se osvrnemo na ono što slušamo, imamo prilike da čitamo poslednjih nekoliko dana. Predsednik Srbije je zapretio izlaskom iz Saveta Evrope. Neki vaše kolege kažu to bi bilo pogubno, to bi bila tačka na evropski put Srbije, izgubili bismo mnogo. Jel to vidite kao neku pretnju koja se neće realizovati? Jel vidite to kao mogući scenariju? Biću malo gruba ili plastična, to je pucanje u nogu, ako ne i u trbuh samoj Srbiji. To je po meni politička odluka koja nije zasnovana ni na kakvim procenama do kojih posljedice bi to dovelo, a posljedice bi bila ogromne. Često mi se ne dopada... Koje najviše posljedice, te, što se tiče evropske perspektive? Pre svega puta ka Evropskoj uniji, to je naš spoljnopolitički prioritet i cilj. Nijedna zemlja članica Evropske unije nije ne članica Saveta Evrope. To je organizacija koja je i osnovana sa ciljem odbrane demokratije, ljudskih prava, unapređenja reformi u zakonodavstvu, unapređenja čitavog sistema institucija, da počnemo od sudstva. Sve naše institucije su formirane u saradnji sa Savetom Evrope i praktično Savet Evrope je za Srbiju, a ukoliko do toga dođe, bit će čistilište i za Kosovo i bit će primorani da primenjuju sve te odredbe. Znači, to je kraj puta ka Evropskoj uniji. A da li je početak, početak tihog priznavanja Kosova? Šta onda možemo da očekujemo ukoliko u jednom trenutku nam neko kaže pa da, vi sedite u Savetu Evrope gde je Kosovo ravnopravna članica i vi ste u stvari obavili to neko tiho priznavanje i saglasnost da ono sedi tu u istoj klupi? To se zove puzeći pristup Kosova Savetu Evrope. On traje već dugo godinu unazad. Činjenica da bi... Jel može to da nas košta u budućnosti? Jel to može da bude ulazak Kosova i u stvari priznavanje Kosova na neka mala vrata? Ni izveštaj Dore Bakojanu, ni Savet Evrope nisu pozvani da raspravljaju o državnosti Kosova, niti se to u izveštaju spominje. Ali sama činjenica da su oni tu gde su sve ostale zemlje, da li ih čine država? Da li to čini država? Oni su tu kao sve druge zemlje pod nadzorom Saveta Evrope, njegovih tela, komiteta. Između ostalog, nedavno je zasedao i Kongres lokalnih i regionalnih organa vlasti koji se jasno izrazio da je neophodno da se taj organ opredeli prema zloupotrebama onih koji su na vlasti u lokalnim zajednicama, što znači i Srba u opštinama gde su većina ili gde imaju određena prava zahvaljujući procentualnom broju. Znači, posledice su više političke prirode. Kako ćemo to predstaviti? Zašto ne krenemo nekom pozitivnom linijom? Mi ćemo biti u prilici da ako smo u čak i uz prisustvo tog entiteta, raspravljamo i iznosimo sve probleme pred 46 država i preko 1500 poslanika u parlamentarnoj skupštini. Drugo, ono što hoću da kažem, parlamentarna skupština kada bude razgovarala i usvajala konačnu verziju mišljenja o prijemu Saveta Evrope, naša parlamentarna diplomatija mora da bude u punom jeku. Mi to do sada nismo koristili. Drugo, u parlamentu, parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, ne sedimo po nacionalnoj pripadnosti, sedimo kroz političke grupacije, isto kao u Evropskom parlamentu Evropske unije. Međutim, te političke grupacije su u redovnoj komunikaciji. Naša parlamentarna delegacija koja broji 7 članova, 7 zamenika, mora da bude stalno prisutna. Ja želim da spomenem aktuelnu ambasadorku Grubješić, pa i Biljanu Pilja Pantelić, ili činim, izvinjavam se što loše pamtim imena, koji su uložili dosta napora. Da li je to dovoljno? Odnos snaga nama ne ide u korist. Mislim, u brojčanom smislu, kada bude izglasavano to mišljenje koje se nakon toga upućuje komitetu ministara,
prvo na nivou ambasadora, a potom i na nivou ministara. Ako mi ne koristimo sekretarijat koji je ključan, čija tela su ključna, eminentni pravnici koji su procenjivali uklopivost pravnog sistema sa standardima, vrednostima i normama Kosova, bili su vrlo određeni. Znači, ako mi ne koristimo kanale kao što su političke partije kroz koje mi delujemo, kroz parlamentarnu skupštinu, ako naša stalna misija preko sekretarijata i komiteta ministara ne bude u maksimalnom smislu uključena u sva pitanja i otvaranje sva problematična pitanja, mi gubimo diplomatsku bitku. Što se tiče same izjave nekih zvaničnika, ne mogu ja da polemišem sa njima jer niko nije prisutan. Mislim da su reči pregube, da mi u diplomatiji pa i u politici imamo samo reč, teško izgovorena reč, izgovorena, kamoli potpisana, napisana, je velika greška. Srbija nema pravo i ne sme sebe da izoluje. Ne zbog toga što će biti u društvu Belorusije koja nikada nije bila spremna da postane članica, ne ni u smislu Ruske federacije, jer je ona pod posebnim sticajem okolnosti rata u Ukrajini suspendovala svoje članstvo, to je Savet Evrope je suspendovao, oni su istovremeno odgovorili, želeći da se izuzmu iz rada Parlamentarne skupštine Saveta Evrope i Komiteta ministara, osim u situaciji kada se raspravlja o presudama Evropskog suda za ljudska prava, gde su predstavnici Rusije pozvani. Rusija nije istupila iz svih konvencija. Mi smo pristupili u preko 100 konvencija od sporta, kulture, farmakopeje. Da, ono što svi navode, evo posljednje 24 sata, ta priča o sudu u Strasburu i mogućnosti dostizanja pravde na tom sudu bi bilo uskraćeno. To je ono što zagovornici ostanka u Savetu Evrope takođe navode. Ali hajde da rezimiram ono što je juče govorio moj sagovornik, bivši karijerni diplomata gospodin Milivojević. On je između ostalog rekao da sumnja da će danas biti doneta ta odluka zbog nepostojanja konsenzusa. E sad, ovo iz vašeg razgovora mogu da zaključim. Čini se da su mnogo veće zamerke koje se stavljaju na teret Kosova i Prištine i njihovog ulaska neke druge, a ne upitna državnost. I ove neke druge stvari će ih više koštati. Pitanje državnosti se ne postavlja u Savetu Evrope, niti se rešava. Oni su neutralna organizacija. Moj kolega Milivojević je izjavio da nema konsensusa u političkom komitetu na ovoj vanrednoj, neće ga biti ni na možda sledećoj sednici 17. aprila, neće ga biti ni u parlamentarnoj skupštini na redovnom zasedanju. U tom slučaju može da se donese ta odluka? Može, dvotrećinskom većinom. I to donosi politički... Jedini konsensus o odluci da se prihvati to mišljenje i svi ti uslovi su na nivou komiteta ministara u maju. Tada ćemo mi imati neki, ako, opet ne mogu da kažem u potpunosti, nažao, jer razmišljam o stanovništvu srpskom i drugom manjinskom na Kosovu koji će imati ogromne benefite ukoliko Kosovo pod monitoringom, pod nadzorom, pod stalnom kontrolom i u saradnji. Hoćete da kažete da će eventualni ulazak Prištine i Kosova u Savet Evrope doneti neka veća ljudska prava za i Srbe na Kosovu? Pa ako pobegnete sa bojnog polja, pa gde ćete da se borite? Ako se povučete, to nije znak jačine, to je znak slabosti. Mi moramo da se samo orijentišemo i prilagodimo eventualnim novim uslovima ukoliko bi Kosovo postalo članica Saveta Evrope. Oni već imaju posmatračku delegaciju u parlamentarnoj skupštini. Oni su već u Evropskoj banci za razvoj. Oni su već u Venecijanskoj komisiji. Gde smo mi bili da to sve sprečavamo? Gde smo bili u komitetu ministara lobiranjem na sve načine da taj njihov zahtev ne uđe u proceduru? Onog momenta kada je ta procedura počela, kada je otvorena, to ide svojim tokom. Činjenica je
da postoji izvesno kršenje statuta Saveta Evrope, čije su članice države, međunarodno priznate države, što sa entitetom Kosova nije slučaj. Činjenica je da je procedura jako ubrzavana pod pritiskom, naravno, ključnih zemalja kao što su Nemačka, Francuska, Velika Britanija. Od 46 zemalja, 33 su glasale za, 7 je bilo uzdržanih. Znate, u Savetu Evrope nije samo onih 5 država članica Evropske unije koje nisu priznale Kosovo, nego je 7, jedna je bila uzdržana. Neke druge, pogotovo u parlamentarnoj skupštini, gde je teško sada odmeriti, proceniti, ne glasa se po nacionalnim spoljnopolitičkim stavovima, nego po partijskim i političkim. Šta ako Mađarska, na primer, evo to mi je dobar primer, zbog dobrih odnosa, zbog svega što je učinjeno zadnjih godina, što je pozitivno, ko vam kaže da će partije iz poslanici iz mađarskih partija svi glasati za to? Ko vam kaže, nisu Španija, Slovačka, Kipar i tako dalje, nisu neko ko prioritetno Rumunija, ajde da ne nabrajam, podržava Srbiju. To nije podrška Srbiji, to je odbrana njihovih spoljnopolitičkih interesa, jer pođite od toga da bi to bio težak presedan. Opasan. Šta će Francuska sa Korzikom? Da ih pitam, pošto su najveći glasnogovornici protivljenja. Epo, to je pitanje. Hvala mnogo, gospođa Prica, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Gospođa Slađana Prica iz Foruma za međunarodne odnose i prva ambasadorka Srbije u Savetu Evrope bila je naša gošća.